Radio Beograd, dramski program. U seriji Radioteka slušat ćete reprizu dela Antona Pavlovića Čehova, Svadba. Uloge tumače: Stojan Dečermić, Viktor Starčić, Nikola Simić, Petar Kralj, Gordana Marić, Zagorka Marjanović, Radomir Popović, Branko Milenković, Marija Milutinović i Borisav Stjepanović. Muzička saradnica Ivana Stefanović, ton majstor Marijan Radojčić, režija Dejan Mijač, urednica repriznog programa serije Melina Potak-Oljević, producentkinja dramskog programa Aleksandra Rajić-Žikić. Produkcija Dramski program Radio Beograda, april 1977. godine. Anton Pavlović Čehov, Svadba. Lica: Jevdokin Zaharović Žigalov, činovnik 14. klase u ostavci. Nastasja Timofejevna, njegova žena. Dašenjka, njihova kći. Epaminond Maksimović Aplombov, njen verenik. Fjodor Jakovljević Revunov Karaulov, kapetan bojnog broda u ostavci. Andreja Andrejević Njunin, agent osiguravajućeg društva. Ana Martinovna Zmejukina, babica. Ivan Mihajlović Jat, telegrafista. Haralampije Spiridonović Dimba, Grk poslastičar. Dimitrije Stepanović Mozgovoj, mornar dobrovoljačke flote. Deverski momci, kavaljeri, lakeji i ostali. Veliki sto postavljen za večeru. Oko stola posluju lakeji u frakovima. Iz susedne prostorije dopire muzika. Gospodo, ne može to tako. Pa kuda ćete? A Grand Ron, s'il vous plaît. Bolje bi bilo kad biste išli da igrate, nego što mi dosađujete kao kakvim razgovorom. Nisam ja neki Spinoza pa da izvodim nogama besne gliste. Ja sam čovjek staložen i karakteran. I ne nalazim nikakve razone da upraznim zadovoljstvima. Ali nije stvar u igranju. Oprostite, mama, ali ja u mnogome ne razumem vaše postupke. Naprimjer, sem stvari za domaću upotrebu, vi ste obećali također da ćete mi dati uz svoju kćer i dve obveznice. Pa gde su? Nešto me glava boli. Verovatno pred nepogodu. Biće južnog vetra. Nemojte me zavitlavati. Danas sam saznao da su vaše obveznice založene. Oprostite, mama, ali tako postupaju samo eksploatatori. Ne govorim ja ovo iz egoizma. Meni vaše obveznice nisu potrebne, već iz principa. I ne dozvoljavam nikome da me vara. Ja sam vašu kćer usrećio. I ako mi danas ne date obveznice, ja ću vašu kćer ipak slatko da progutam. Dva, tri. Ja sam čovjek pošten. Pet. Kuvar pita, kako zapovedate da se služi sladoled? Sa rumom, sa maderom ili bez ičega? Sa rumom. I domaćinu reci da je vina malo. Kaži, neka spremi i soternskog vina. Vi ste također obećali, i ugovor je takav bio, da će danas na večeri biti i general. Pa gde je on, pitam se? Zato, dragi moj, nisam ja kriva. Nego ko? Andrej Andrejević je kriv. Juče je bio ovdje i obećao da će dovesti jednog pravog generala. Sigurno nije mogao nigde da ga nađe, inače bi ga doveo. Kao da nam je žao. Za rođeno dete mi ništa ne žalimo. General, pa neka bude general. Pa zatim, svima je.
A u tom broju i vama, mama, poznato da se Dašenki, pre nego što sam je ja isprosio, udvarao onaj telegrafist Jat. Pa zašto ste ga pozvali? Zar niste znali da mi je to neprijatno? Jeli, kako se ti ono zvaše? Epaminond Maksimović. A, da, Epaminond Maksimović. Nijedan dan još nije prošao od kako si se oženio. A već si namučio i mene i Dašenku svojim razgovorima. Šta li će tek biti posle godinu dana? Težak si ti, težak. Ne sviđa vam se da slušate istinu. Ma to je to. A vi se ponašajte pošteno. Ja od vas tražim samo jedno. Budite pošteni. Promenad, misije! Promenad! Promenad! Smilujte se, čarobna Ana Martinovna. O, kakve biste. Pa ja sam vam već rekla da danas nisam priglasila. Umoljava vas, otpevajte samo jednu notu. Smilujte se samo jednu notu. Ne, vi ste prosto nemilostivi. Tako svire po stvorenje. Dopustite da vam kažem, a ima tako divan glas. Sa takvim glasom, izvinite za izraz, ne bi trebalo babičlukom da se bavite. Da s pesmom koncertirate na javnim skupovima. Naprimjer, kako božanstveno ispada kod vas ova fioritura ova. Ja vas ljubim, ljubav mi je uzalud, divno, divno. Ja vas ljubim, ljubav je što budi može. Je li to na to? Mislite, to je divno, divno. O ne, ma ne, ja danas nisam pri glasu. Uzmite, hladite me, molim. Evo, hladim vas. Lepezo, molim, vrućina mi je. O, gušim se pored vas. Dajte mi atmosfere. Dajte i atmosfere. Čujete li? Dajte mi atmosfere. Atmosfere. Ja se ljubim. Ljubim još put vas. Hladite me, molim vas. Inače će mi osjećam odmah prepući srce. Nemoj. Recite mi, molim vas, zašto mi je tako zagušeno? To je zbog toga što ste se oznojili. Ne, omiljeni. Ma kako ste tako vulgarni? Ma ne smete se tako izražavati. Oprostite, naravno, vi ste navikli, izvinite za izraz, na aristokratsko društvo. Ostavite me, molim vas, na minu. Ostavite me, dajte mi poezije. Poezije. Ushićenja. Ushićenja. Hladite me. Hladite. Molim vas, hladite se. Da ponovimo, zar ne? Piti se može uvek. Glavno je Haralampije Spiridonoviću da čovjek ne zaboravlja svoj posao. Pi, ali svoj posao ne zaboravljaj. A što se tiče pića, a zašto da se ne pije? Piti se može. Može, može. Vaše zdravlje. A ima li kod vas u Grčkoj tigrova? Grčka ima. A lavova? I lavova ima. To samo Rusinići ga nema. U Grčkoj sve. Sve tamo ja ima otac i ujak i bracovic. Ovdje ničega nema. Ovdje ničega. A ima li šakala u Grčkoj? Grčkoj šakala? Svega. Svega ima. Zašto da se uzalud pije i mezeti? Vreme je već da svi posedaju. Ne bodi viljuškom škampe, to je spremljeno za generala, možda će joj doći. Dobro. A ima li u Grčkoj škampa? Grčke klase, ima, ima. Tamo svega ima. Svega. A ima činovnika 14. klase, a ima li? Mogu da zamislim kakva je u Grčkoj atmosfera. I lopovluka mora biti da ima mnogo. Pa Grci su isto što i Jermeni ili Cigani. Isto. Prodaju ti suđer ili zlatnu ribicu i samo vreba priliku da te što više odara. Ajde, da ponovimo. Zašto ponavljati uzalud? Vreme je već da svi posedaju. 12. Dobro, sat. Dobro, dobro, da se seda, palekastri, dragi seda, gospodo. Najpokornije, molim, izvolite. Na večeru, blaga gospoda na večeru. Dajte mi poezu. A on, buntovnik, traži buru, kao da je u buri mir.
sir. Dajte mi buru. Isma vredna žena, zaljubljen sam do uši. Sam zaljubljen. Moram da vam se izrazim, gospodo, i da odam nužno priznanje da su vas sala i opšte sve prostorije divne i svanredno, čarobno. Samo, znate li šta nedostaje da bi svečanost bila potpuna? Električno osvetljenje, izvinite za izraz. Po svim zemljama već uvedeno električno osvetljenje i jedino je Rusija zaostala. Elektrika. A po mom mišljenju, električno osvetljenje, to je samo jedna podvala. Ne, čekajte. Čušnu tamo žeravicu i misle time da zamažu oči. Ne, brate, kad već daješ osvetljenje, ti nemoj da daješ žeravicu, već nešto stvarno, tako nešto osobito da se može uhvatiti. Daj ti vatru, razumeš li, vatru koja je prirodna, a ne mislena. Kad biste vi videli električnu bateriju, iz čega je ona sastavljena, izvinite za izraz, drugčije biste mislili. Ne želim da je vidim. Podvala. Varaju prost svet. Poslednju paru izvlače. Poznao bi te. A vi, mladi gospodine, mesto da se zalažete za lopovluk, bolje bi bilo da popijete. A i drugima da raspete. Tako je to. Ja se s vama tako potpuno slažem. Zašto počinjati naučne razgovore? Ja i sam nemam ništa protiv da porazgovaramo svim mogućim pronalascima u naučnom smislu. A sve u svoje vreme. Kakvog si ti mišljenja, Maser? Oni hoće da pokažu svoju obrazovanost i uvek govore o nerazumljivim stvarima. Hvala Bogu, proživeli smo vek bez obrazovanja. Pa eto, već i treću kćeru dajemo za poštena čoveka. Pošteno. Ako po vašem mišljenju ispadamo neobrazovani, što nam onda dolazi tu? Izvinite, što ne idete kod onih svojih obrazovanih? Izvinite, ja sam Nastasija Timofejevna, uvek poštovao vašu porodicu. Da. Ako sam i rekao nešto odnosno električnog osvetljenja, da, to još ne znači da sam tu učinio iz gordosti. Evo, mogu čak i da popijem. Ja sam uvek od sveg srca želeo Darji Jevdokimovnoj dobrog mladoženju. U naše dane, Nastasija Timofejevna, teško je udati se za dobrog čovjeka. Danas svaki gleda da se oženi iz računa zbog novca. To je prebacivanje. Da, ma nema tu nikakvo prebacivanje. Ja ne govorim o prisutnima. Samo onako uopšte, ali molim vas. Svi znaju da vi iz ljubavi, evo, miraz je beznačajan. Ne, ne, nije beznačajan. Ti, gospodine, govori, ali nemoj da se prebacuješ. Ma, čekajte, izvinite. Sem 1000 rubalja gotovog novca dajemo još i 3 postelje i sav nameštaj. Da pokušaj da nađeš na drugom mestu takav miraz. Čekajte, ja ništa, nemojte. Šta? Zaista dobar i bunde, naravno, ali ja sam tu u tom smislu da se oni, eto, vređaju, da, što sam prebacio. A vi ne prebacujte. Mi vas zbog vaših roditelja poštujem i pozvali smo vas na svadbu. A vi govorite ko je šta. Kako ste znali da se Epaminon Maksimović ženi iz računa, zašto ste onda ranije čutali? Izvinite, moje. Ja sam je možda odhranila, odnegovala, očuvala. Pazila ko oči u glavi, devojčicu moju. Gospodine, ja te, iako ste moj poznanik, ja vam ne dozvoljavam da u tuđoj kući činite ovakve neprijatnosti. Dozvolite sebi da izađete napolje. To je kako? Kako? Želim da i vi budete ovako pošten čovjek kao što sam ja. Jednom rečju, dozvolite sebi da izađete napolje. Ja nisam ni. Pa ja sam, ja ne razumem. Izvinite, ja ću otići, samo mi najprije vratite 5 rubalja. Što sam i pozajmio prošle godine za prsnu piketski, izvinite za izraz. Evo, popiću još jednu i otići ću. Samo mi najprije vratite dug. U zdravlje mladinih roditelja Jevdokima Zaharovića i Nastasije Timofejevne. Živeli! Zahvaljujem. Dragi gost, veoma sam zahvalan.
što nas niste zaboravili, nego ste izvolili doći i što nas niste zanemarili. I nemojte misliti da sam ja bio neki varalica, da je podvala svoje strane, već ja prosto iz osjećaja, iskreno, za dobre ljude ništa ne želim. Boli su, zahvaljujem. Mamice, zašto plačete? Ja sam tako srećna. Mama je uzbuđena zbog predstojećeg rastanka, no ja bih joj savjetovao da se bolje seti našeg malopređašnjeg razgovora. Nemojte plakati, Nastasija Timofejevna. Pomislite samo šta su to čovečije suze. Da. Malodušna psihijatrija i ništa više, ništa više. A ima li u Grčkoj pečurak? Grčkoj ima tamo sve gljive, sve. A gljiva sigurno nema. Gljiva, gljiva, svega ima, svega. Haralampije Spiridonoviću, na vama je red da držite govor. Gospodo, neka drži govor. Govor! Ja ne razumijem kako staje. Govor! Ej, muzikanti, marš! Refunov, Kara, Ulov! Izvolite, molim. Osobito nam je milo. Veoma mi je milo. Mi smo vaše prevashodstvo, ne znate ljudi, nismo na visokim položajima, ljudi obični, ali nemojte misliti da je ovo s naše strane neka podvala. Za dobre ljude kod nas je spremljeno počasno mesto, nećemo ništa žaliti. Izvolite, izvolite, molim, izvolite. Veoma mi je milo. Dozvolite da vam predstavim vaše prevashodstvo, novobračni Epaminond Maksimović Aplombov sa svojom novorođenom, to jest novobračnom suprugom, Ivan Mihajlović Jat, telegrafist. Telegrafista. Stranac grčkog poziva poslastičarske struke, Haralampije, Spiridonović Dimba. Dimba, Dimba. Josip Lukić Babel Mandepski i ostali su svi koje starije. Izvolite sesti, vaše prevashodstvo. Izvolite sesti. Veoma mi je milo, veoma mi je milo. Oprostite, gospodo, hoću da kažem Andrijuše nekoliko reči. Ja sam, brate, malo zbunjen, znaš? Zašto mi zoveš vaše prevashodstvo? Pa ja nisam general, kapetan bojnog broda. To je čak niž od pukovnika. Pa znam, ali, Fjodore Jakovljeviću, budite dobri, dozvolite da vas nazivamo vašim prevashodstvom. Ova je porodica, znate, patrijarhalna, poštuje starije, ceni ljudi od položaja. Da. E, ako je tako, onda naravno. Sedite, vaše prevashodstvo. Veoma mi je milo. Veoma. Budite tako dobri. Služite se vaše prevashodstvo. Služite. Samo oprostite, vi ste tamo kod svoje kuće navikni na delikatnost, tako da se skrom. Da, skrom. Molim? A, jeste, da. U staro doba ljudi su uvek živjeli skromno i bili su zadovoljni. Ja sam čovjek od velikog položaja, pa ipak živim skromno. Danas dolazi k meni Andrijuša i zove me ovamo na svadbu. A kako ću, velim, da idem kad se ne poznajem? A to je nezgodno. A on kaže, oni su ljudi skromni, patrijarhalni, raduju se svakom gostu. No, naravno, kad je tako, zašto da ne? Vrlo mi je milo, vrlo mi je milo. Dosadno mi je samom kod kuće, znate. A ako moje prisustvo na svadbi može nekome da učini zadovoljstvo, onda ću, velim, učiniti uslugu. Dakle, od sveg srca vaše prevashodstvo. To poštujem. Ja sam čovjek prost, bez ikakve podvale i uvažavam takve. Služite se, vaše prevashodstvo. Služite se. Jeste li davno u ostavci, vaše prevashodstvo? Da. To je istina. Jeste. Ali, dozvolite, šta je ovo ipak? Aringa je gorka. I hleb je gorak. Nemoguće je jesti. Gorko! U vaše zdravlje. Živjeli. Jeste. U staro doba sve je bilo skromno i svi su bili zadovoljni. Ja volim skromnost. Pa ja sam star. Otišao sam u ostavku 1865.
godine. Meni je 72 godine. Ma nemojte. Da, naravno. I ranije su voljeli u pojedinim slučajevima da pokažu raskoš. Ali, znate, a vi ste izgleda mornar. Tako je, gospodine generale. Aha, tako, da. Marinska služba je uvijek bila teška. Ima čovjek šta i da se seti i glavom da mučne. Svaka beznačajna reč ima, tako reći, svoj naročiti smisao. Naprimjer, Marzovski po vantima na frok i grot. Šta to znači? Mornar to naravno razume. Finese kao matematika. U zdravlje njegovog prevashodstva Fjodora Jakovljevića Revunova Karaulova. U zdravlje! U zdravlje vaša prevashodstva! Eto, vi ste se vaše prevashodstvo i izvolili sada izraziti, odnosno teškoća flotske službe. A zar je telegramska lakša? Sada, vaše prevashodstvo, niko ne može da stupi u telegrafsku službu ako ne ume da čita i piše francuski, nemački. Ali ono što je kod nas najteže, to je predaja telegrama. Ali, to je užasno teško. Molim vas, slušajte, molim vas. A šta to znači? To znači, ja vas poštujem, vaše prevashodstvo, zbog vrline. Mislite da je to lako? A, evo još. Malo jače. Ne čujem, dobro. Da. A ovo znači, madame, koliko sam srećan što vas držim u svom zagrljaju. Zakljubito, madama. Evo. A evo, ako se plovi pri punom vetru i treba podići bramcele i bombramcele, tu već treba komandovati Salinkovski na vante, na bramsele i bombramsele. I tada, kao na rejama, popuštaju jedra. Dole stanu na bram i bombram škote, fali i brasi. Milostiva, gospodo. I milostive, gospodje. Jeste. Da, zar je malo raznovrsnih komandi? Jest, bram i bombram škoti, vuku pšel fale. Dobro. Ali šta to znači i kakav ima smisao to? Ha? Međutim, to je vrlo, vrlo jednostavno. Vuku, razumete li, vuku bram i bom bram škote i podižu fale. Sve odjednom. Usto ravnaju pri podizanju bom bram škote i bom bram fale, a u isto vrijeme, prema potrebi, popuštaju brase svih jedrila, a kada su već škoti zategnuti, fale do te treba podići, tada se bram i bom bram brasi izvlače, rej se okreću saobrazno pravcu vetra. Fjodor Jakovljeviću, domaćice vas moli da razgovarate o nečemu drugom. Ovo je nerazumljivo za vas i dosad. Šta? Dosad. Ko je dosadno? Mladiću moj, a evo ovako, ako brod leži bajdevin, desnim gasom pripunim jedrima, treba ga okrenuti fordevin, kako onda treba komandovati? Evo kako. Smesta svi gore, a gret na fordevin. Fjodore Jakovljeviću, dosta, služite se. Čim svi strče, odmah se komanduje. Na svoja mesta, okret na fordevin. Živote, komanduješ i gledaš kako mornari kao munje trče na svoja mesta i raznose brame i brase. A ti ne možeš da ih držiš, a da ne vikneš. Vrlo dobro, junaci. Na današnji dan, tako reći dan, kad smo se svi skupili u gomilu, u čast. Jeste. Jeste. I sve to treba pamtiti. Naprimjer, pokaš kot,
grotarškot razviti. Da. Ovako nećemo moći ni jedan govor održati. Jao, mi smo ljudi prosti, ne, vaše prevashodstvo. Ništa od svega toga ne razumemo. Bolje da nam ispričate nešto što se nastije. Da, ja sam već jeo, ja sam već jeo, zahvaljujem. Vi kažete gusku, jel? Zahvaljujem. Da, sjetio sam se prošlosti. Kako je to prijatno, mladiću. Loviš po moru, bezbrižno i... Sjećate li se onog ushićenja kada se vršio okret o verštal, koji se mornar ne bi raspalio pri sećanju na ovaj manevar? Uzmite još jednu. Tek što se začula komanda, smesta svi gore, okret o verštal, prosto kao da je električna valnica produžila kroz sve. Počeo od komandanta, pa do posljednjeg mornara. Svi ustrojte. To sadno. Ah, to sadno. Biti nije greh. Nije greh biti. Sve je spremno. I upio sam očima u stariju oficira. Na Hvokovske i Grotovske brase na desno. Na Kriusenske brase na levo. Na kontrabas na levo. Komanduje stari oficir. Foka škot, kliver škot razviti, desno na bord. Rod poleti u prasu vetra i najzad jedri pušenju da zbiju skriju. Stari oficir, na brase, devojte, zemati tu, na brase. Zagropnuo se i kada najzad i ovo jedrilo počne da zapljuskuje, to je kada nastupi moment okretanja, začuje se gromovita komanda. Grotomarsa, uljel popusti, el prasi! Pa treba da se stidite u vašim godinama. Ne, nisam ja. Zahvaljujem. Ja kažem, treba da se stidite u vašim godinama. Generala tako ne ušte. Pa nemojte, ne vredi, zaista. Prvo, ja nisam general, već kapetan vojnog broda, a to... Po vojnoj ranglisti odgovara potpukovniku. Niste general, zašto ste onda uzeli pare? Mi vam nismo dali novac zato da se neuštivo ponašate. Kakav novac? Zna se kakav, svakako da ste dobili preko Andreja Andrejevića 25 rubalja. A tebi, Andrušenka, greh na dušu. Ja te nisam molila da najmiš ovakvog. Ostavite, ne vredi. Najmili, platili. Šta je ovo? Dozvolite ipak... Vi ste dobili od Andreja Andrejevića 25 rubalja. Kakvih 25 rubalja? Dakle, tako. Sada sve razumem. To je gnusno. Gnusno. A vi ste dobili novac? Nikakav novac nisam dobio. Odlazite. Gnusno. Nisko. Urediti na ovaj način starog čovjeka, mornara, zaslužnog oficira. Da je to pristojno društvo, mogao bih da pozovem na dvoboj. A ovako, šta mogu da učinim? Gde su vrata? Na koju stranu se ide? Momče, izvedi me. Izvedi me, momče. Nisko. Gnusno. Andriušenka, pa gde su 25 rubalja? Pa je li vredno govoriti o takvim sitnicama? Vrlo važno. Ovde se svi raduju. Pa vi, đavo bi ga znao. O čemu? Uzdravlje, mladenaca! Uzdravlje, mladenaca! Muzika! Uzdravlje!